Evo nas, poštovani gledalci, vraćamo se u vaš topli dom i u naš topli studio. Nastavljamo jutarnji program. Tako je, imamo dve nove gošće. Prva na redu je Sandra Živković iz Udruženja za podršku obolelima od cistične fibroze. Pričamo o jednoj humanitarnoj trci 25. maja, prva trka Dok dišem, nadam se. Sandra, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. Šta možemo da očekujemo na ovoj trci? Ko nam dole, šta je cilj uopšte ove trke? Cilj trke je podizanje svesti o cističnoj fibrozi, koja je retka bolest i samim tim je u Srbiji retko ko čuo, a nama je značajno da se što više čuje kako bi osobe sa cističnom fibrozom bile prihvaćenije u društvu i kako bismo mogli da obezbedimo neku novu terapiju ili prosto neku socijalnu zaštitu i sve u tom smislu. Tako da nam je svako gostovanje na televiziji, na radiju ili bilo koja organizacija, bilo kog događaja jako značajna i zbog toga vam hvala što bi to pomoći. Maj je mesec koji je posvećen dizanju svesti o cističnoj fibrozi. Šta ćete imati sve? Ima tu već nekih akcija. Imamo tu Inđiju 65 ruža, isto to se desilo i na Ušću. Zašto se zove 65 ruža? Vrlo je zanimljiva priča. I šta ćemo uspeti? Šta možemo da uradimo sve ovom trkom? Tu imamo i neku kotizaciju, zapravo imamo startarinu ili kako se već zove. I šta ćemo uraditi sa tim sredstvima? Ovako, maj mesec je na međunarodnom nivou priznat kao mesec obeležavanja cističnoj fibrozi, odnosno podizanja svesti o cističnoj fibrozi. U sklopu toga mi smo organizovali par akcija. 15. maja u Kragujevcu na Medicinskom fakultetu će biti održano predavanje o cističnoj fibrozi. I ja pozivam ovom prilikom sve studente da se odazovu i dođu da slušaju o cističnoj fibrozi. A 25. maja, što ajde da kažem nam je glavna aktivnost u maju, je organizacija te trke Dok dišem, nadam se. 65 ruža... U obliku pluća, je? Tako je. 65 ruža je poznat termin porodicama sa cističnom fibrozom i obolelima, zato što je u Americi jedan mali dečak čuo majku kako razgovara preko telefona i rekla je 65 roses, a na engleskom cistična fibroza se kaže cystic fibrosis. Tako da je praktično taj simbol na engleskom 65 roses, odnosno 65 ruža, jednak ili bar sličan cystic fibrosis, odnosno nazivu bolesti, i to je postalo neki opšti termin u zajednici cistične fibroze. Prvi ružičak je rastao kod nas u Inđiji. To je bilo negdje, ja mislim, u martu. Zatim je akcija bila i u Beogradu. Tu je bio i gradonačelnik iz Udruženja podrške obolelima od cistične fibroze. I znam da pozivate i druge gradove da u svojim parkovima i u svojim gradovima naprave svoje ružičnjake, 65 ruža. Tako je. Nama je u suštini, imamo dve ideje, a ova godina je početak. Znači, želimo da bude što više ružičnjaka u obliku pluća, dakle tih simboličnih 65 ruža u gradovima širom Srbije. I druga stvar je da ćemo ovu trku organizovati takođe svake godine u maju, samo na drugom mestu, odnosno u drugoj opštini. Tako da, eto, hoćemo da povežemo ružičnjak sa trkom i da to postanu tradicionalne akcije kojima ćemo mi širiti svesti. Gde mogu da se ljudi prijave? 300 dinara je učešće na ovoj trci. Zašto ćemo potrošiti novac? Prijave su preko sajta, odnosno portala trka.rs, ali ako je to ljudima komplikovano, mada nije, mogu da dođu i na samu trku i da se prijave na licu mesta. Startnina je, ili kotizacija, je 300 dinara, simboličnih 300 dinara, i sav prihod od tih startnina će biti namenjen za kupovinu inhalatora koji su osobama sa cističnom fibrozi neophodni. I mi smo ažurirali bazu podataka i zaprepastili ste, slobodno mogu tako da kažem, koliko osobe sa cističnom fibrozom nemaju adekvatan inhalator, a njima je potreba najbolji. Dakle, pozivamo sve one koji vole da trče. Imamo sjaset trka u Beogradu. Ova nije u Beogradu, ova je u Inđiji. Sledeći put će verovatno biti u Beogradu ili u nekom drugom gradu. Dakle, javite se u što većem broju. Imamo jednu humanu akciju, humanu ideju. To je samo 300 dinara, provedite vikend. Istrčite, trka je inače 5,5 km. Tako je, ništa strašno. Ništa strašno. I ne morate da trčite, koliko sam ja informisala. Tako je, možemo samo da prošete. Sa porodicom, još jednom ćemo reći sve važne informacije.
Svakako, porodica jeste najvažnija stvar na svetu. Iz tog razloga Centar za razvoj znanja i blagostanja u saradnji sa opštinom Vračar organizuje porodični dan koristan i radostan. Ovoga jutra sa nama Ivana Kuzmanović, spisateljica i trener za lični razvoj. Ja volim da kažem spisateljica prvo, zato što zaista imaš korisne knjige koje ljudima menjaju život. Iz ličnog iskustva sam to rekla. Sjajne knjige pišeš i evo imamo i Volite mama i mojoj ćerki i mom sinu. Zaista se, Ivana, baviš porodicom. A hajde da najavimo ovaj radostan i koristan dan. Radostan i koristan, da. Pre svega bit će 15. maja, koji je Međunarodni dan porodice. I od 17 časova do 21 sat ćemo obeležiti ovaj dan. Ove godine je to u tom nekom intervalu od 4 sata, a nadam se da će to biti i duže sledeće godine i prerasti u jedan porodični festival. I ovoga puta imaće festivalska obeležja. Naime, za mališane je priređeno predstava mađioničarska. Aleksandar Mađioničar će održati jednu predstavu za njih. Danilo Anđelković, violinista, će im svirati. Postojeće nekoliko kreativnih radionica. A naravno, slatkiši i baloni. A za roditelje, ono što je veoma važno, jeste da najavim da će biti Žana Erdeljan, koja je psiholog i bavi se visokosenzitivnom decom. Vrlo je važno da se ljudi upoznaju sa ovim terminom, jer visokosenzitivna deca danas su visokosenzitivni ljudi sutra. I mnogo je važno da se ljudi edukuju o tome šta to znači i kakva je to jedna, da kažem, manjina, ali veoma važna, veoma suptilna. Biće tu Milica Vakić, koja je defektolog, diplomirani defektolog, logoped, koja će govoriti o važnosti komunikacije. Biljana Ćulafić, koja je pedagog i psihoterapeut. Zatim klub Vijuganje, kreativni klub, gde će Ljupka Mirković-Dubajić da govori o važnosti i prilagođavanju dece modernim nekim zahtevima. Zatim Nana Majstorović, Dragana Tošić. Znači, hoću da kažem da će se u terminima od po pola sata smenjivati govornici i da svaki roditelj ili budući roditelj može da sazna nešto veoma važno, pa ako ne za budućnost, onda i retroaktivno, jer nikada nije kasno primeniti nova znanja i na vaspitanje i uopšte na osvešćivanje šta su bili ti procesi ili šta oni jesu. Tako da pozivam sve ljude, cela manifestacija je besplatna ili, kako se to kaže, slobodan je ulaz. Tako da zaista biće lepo i za celu porodicu je korisno i radosno. Tako da u opštini Vračar vas očekujemo. Ivana, da vas pitam nešto. Je li ovo prvi deo, jel? Ne, ne, to je za sada cela jedna knjiga koja obuhvata ceo period deteta od kad ga poželite. Ja sam mislio zašto pitam prvi deo, ne znam gde je tata ovde. A, da, u tom smislu da, bit će i Volite tata, i baka, i deka, i tetka, i teča. Ovo je zaista sjajan poklon za mališana, za dečicu koja pa ne moraju ni da imaju 5-6 godina da bi razumeli, jel? Da, poruke koje se nalaze u tim slikovnicama, poruke koje se tu nalaze su zapravo sve ono što je svakome potrebno da čuje. I baš na poleđini piše da su to knjige ne samo za malu decu, kako si sada rekla, 5 godina, 6 godina i slično, nego za svu decu, za onu decu koja u nama žive. Tako da neretko roditelji dok čitaju to sami puštaju suze, bilo da jesu čuli to od svojih roditelja pa su raznježeni što su čuli, bilo da nisu čuli pa im je to ostala ona falinka koju, odnosno onaj nedostatak za kojim i dalje možda negde u sebi žude. Glavno, tu su sve one poruke koje su pre svega, pomenuli ste malo čas izraz, human, znači u toj meri humane, ljudske, da su zaista jedno opšte mesto koliko su svima potrebne. To je volim te i kad grešiš, dobar si takav kakav si, ne moraš da se trudiš da zaslužuješ ljubav, ti si moja, stvarno sam, ali stvarno sam nekog mesta koje to, kako da kažem, izrači. Da li zaista koristimo te rečenice? Evo, upravo sad sam čuo, to. Volim te i kada grešiš. Sve više vidimo roditelje koji su stalno u nekim ograničenjima. Nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj da ti dođem. Polarizovalo se malo. Neki su u nemoj, a neki su previše
Možeš, jeli sad, to je vrlo teško, baš zato sam pomenula. Kako da nađemo taj balans? Ne možemo ih ga naći kao ovako sad mi izgovorimo, pa ljudi nađu balans. To je za svako dete zaista posebna tema i poseban rad na tome i upravo zato pomenuh visokosenzitivnu decu koji iziskuju potpuno neki drugi pristup u životu. Znači njima ne važe neki šabloni koji važe za neku drugu decu. Znači to je svakodnevno. Ispitivanje, svakodnevno preispitivanje, znate, jer da bismo bili dobar roditelj, moramo da budemo prvo dobar roditelj sebi i zato se kaže sve ono što želiš da bude tvoje dete, budi prvo ti ili ono što želiš da popraviš kod svog deteta, popravi prvo kod sebe i to je jedan aksiom. Mislim, to se na kraju, pre ili kasnije, na kraju svake neke terapije ili rada sa stručnjakom ispostavi da ono što je potrebno uraditi na nekim detetovim osobinama ili ograničenjima predstavlja i ograničenja njegovih roditelja. I da se to ne bi prenosilo, baš je pre dva dana u opštini Vračar bilo moje predavanje emocionalno nasleđe, šta je to što nasleđujemo od svojih predaka i na koji način to mi šaljemo dalje, a zapravo ideja nije da prosledimo dobijeno, nego da ga uvećamo i transformišemo, promenimo. Ivana, pored toga što pišeš knjige, boga mi koliko ih do sad ima? Pa 10. 10. Zaokružili smo. Idemo dalje. Baviš se ličnim razvojem ljudi i pomažeš na razne načine da kažemo da dođu do svog mira i svoje sreće. Danas svi vape za tim. Na koji način se ti izdvajaš? Ljudi kažu da vrlo lako komuniciraju s tobom i dolaze do tih ciljeva i unutrašnjeg mira. Hvala puno na ovom pitanju. Ako je tvoje zapažanje da se izdvajam, hvala na tome. Dolaze zbog toga što sam ja prošla ceo taj put i on je bio vrlo intenzivan s obzirom da u vrijeme kad sam ja krenula na put nije bilo ovoliko stvari u ponudi, nije bila svest na ovom nivou, tako da moje putovanje traje dobrih 30-ak godina. Ali ne samo kroz lično iskustvo i kroz moj lični razvoj, nego kroz kontinuiranu edukaciju, jer je coaching nauka koja se nevjerovatno brzo razvija, širi, dobija sve dublji, širi i veći značaj. Tako da ono što je važno jeste nekako lično, ono što mi posjedujemo u sebi, povezati sa velikim znanjem i to nesebično davati bez opterećenja ciljem. Jer ono što je važno jeste da znamo da možda nekada nećemo pogoditi cilj, ali ćemo doživjeti transformaciju upravo kao što postoji ona rečenica: nekada se dogodi da pogodite cilj, a promašite sve ostalo, je li tako? Tako da opterećenje ciljem, znate, postignete nešto, a vidite da se u vama ništa nije promenilo. I onda grabite sljedeći, a poenta je u tome da se nosimo i sa uspehom i sa neuspehom, a ne da nas uspeh uzdiže, kako kažu, u dobru se ne uznesi, u zlu se ne unizi. Znači da zadržimo upravo to što si rekla, to je taj unutrašnji mir, jedna stabilnost, jedna psihološka rezilijentnost, imunitet na događaje koje život donosi. Ja sam siguran da ako pogodimo cilj 25. maja u Inđiji, na ovoj trci o kojoj smo pričali dok dišem, nadam se, ćemo se osjećati mnogo bolje. Mi se bližimo samom kraju. Sandra, hvala. Ivana, hvala da podsjetimo još jednom. 25. maja u Inđiji u 10 sati počinje prva humanitarna trka dok dišem, nadam se. I porodični dan. Koristan i radostan, 15. maja u opštini Vračar od 17 do 21 sat. Sjajno, ulaz besplatan. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam veliko. A za sam kraj imamo još dve knjige, poklanjamo. David Akres, Kako položiti ispit. Znam kome će ovo trebati. Da, a i Kako poboljšati pamćenje. Zaista korisno. Pročitajte ovo, pa onda Ivanine knjige i pravac trka 25. maj. Ivana Kuzmanović i Sandra su bile naše poslednje gošće. Sandra Živković, naše gošće. Hvala vam što ste se družili sa nama i ovoga jutra, po nešto pametno i humano uradili. I želimo vam prijatno dan. Tako je, prijatno.